Još jedan poraz radničkog u nizu, sedmi ako se ne varam redu. Danas kao da ste počeli od 40. minuta da igrate, pre toga lako primili 4 golova. Pa, kad krenete od drugog minuta sa 2-0 za protivnika, onda je teško igrati. A, očigledno da nama ovi veštački tereni su prava noćna mora, jer mi ne umemo da igramo na ovom terenu. Ruku na srce, zaista lopta nezgodno i odskače i teško je predvideti njeno okretanje, ali bez obzira na sve to, mi smo, kao što ste rekli, ušli, ne znam kako, kao da smo na rekreaciji, kao da smo na odmoru, i to je rezultiralo vojstvom domaćina, jer smo u 15. minuti gubili utakmicu sa 3-0, tako da je to bilo teško stići. Kad smo se malo prenuli, kad smo počeli da igramo, pokazali smo da i mi znamo fudbal i da znamo i da možemo da igramo, ali eto, našu nesreću, da tako kažem, posle dva lepa gola koje smo dali, nismo imali dovoljno snage, da tako kažem, da utakmicu učinimo dramatičnijom. Tako da je domaćin zasluženo postigao i taj peti gol i, mislim, šta reći, rezultat ne oslikava pravu sliku na terenu, ali ovo je već alarmantno, mi gubimo iz utakmice u utakmicu i očigledno je da nam taj kvalitet koji imamo je apsolutno nedovoljan za takmičenje u ovo ovako kvalitetnoj ligi. Protivnici koji se isto bore za opstanak nisu daleko odmakli, sledeće nedelje Indija, možda prilika da se uhvati priključak. Pa jeste, ali ja sam gledao Indiju, recimo, u Nišu i ona je na mene ostavila jako dobar utisak. Očigledno kad neko igra nerešeno sa Vojvodinom, igra nerešeno sa Čukaričkim zapravo, nije za potcenjivanje. I nama će trebati da damo 120% svojih mogućnosti da bismo došli do pobjede. Pogotovo zato što se nakon ovolikog broja poraza uvukla nesigurnost među igrače, među nas. I počeli smo da sumnjamo, znači, u sebe, u svoj kvalitet, uopšte da li smo eto zaslužili da se nađemo u ovako kvalitetnoj ligi gde sve pršti od kvaliteta, od igre. Mi za sad nismo našli pravo merilo, pravi kompas i zato i ovoliki broj poraza. Hvala.